Mamo moja. Znači, šta je ovo? Ljubi vas brat Johnny. Ovo je luk. Od toga pravimo lek. Najnoviji, ljubi vas brat. Vidjet ćete magiju. Skida sve, ljubi vas brat. Vidite zlato kako sija. A zamislite kako sija tek ostalo ovo, kako se zove, telo, duša, mozak, miris luka. Kakav je to afrodizijak, ljubi vas brat. Ćao. Skida sve prljavštine. Dezinfekcija 100%. Ćao.